utakmice loše, ali evidentno da neka mesta nisu maksimalno popunjena. Ono što jeste, moram da kažem, znači, od dolaskom ovoga Stanevića, znači, bekovska linija je po mom ukusu, to nema problema. Što tiče prednjeg reda, objektivno nisam zadovoljan, tu bi imalo prostora za korekciju, ne govorim o mestima, nije ni bitno. Što se tiče golmanske pozicije, ovo su dva golmana koji mogu i ne moraju, Bog zna koliko, da nam budu otkoristi, da budem iskren. Znači, to su jedni solidni golmani, ništa od onoga što se kaže vrhunski, ali to su dobri, vredni ljudi. Ja se nadam da će dati sve od sebe, da pomognu ekipi, sebi pre svega, i da napravimo dobar rezultat. Da svi ovi ljubitelji rukometa u Bitolju budu zadovoljni onim što će mi da prikažemo u nastavku ovog dela prvenstva i u play-offu.